počinjemo našu emisiju jednim divnim dešavanjem u našem gradu, sportske igre mladih na gradskom trgu. Sa nama je Slađana Delibašić. Slađe, dobar dan, dobrodošla. Daliborko, izvini. Ali je slatko. Bar si mi dala neko lepo drugo ime, slatko. Da, a znaš zašto to? Zato što imam onu Slađu pevačicu. Izvini, molim te. Ne, tamo posle. Daliborka. Krenule su igre. Uh-huh. Danas od 12 sati u osnovnoj školi Vuk Karadžić su već krenuli da igraju najbolji basketaši i basketašici. Ja mislim da je možda do ovog trenutka turnir već završen, jer gledala sam kako su oni sve to lepo isplanirali i te utakmice i sve to. Bilo je onako baš dosta ekipa i ono što su mi rekli kolege s terena, da je ovo jedan možda od najčih turnira u basketu koji smo gledali ove godine, da je onako sve bilo profesionalno. Mm-hmm. Doduše i ovaj turnir organizujemo u saradnji sa Košarkaškim savezom Vojvodine, tako da nije ni bilo sumnje da će sve biti savršeno organizovano. Bravo, bi basket 3-3, je li tako? A glavni program počinje u 17 časova, ako se ne varam, ovde na planu, je li tako? Tako je. Novosađani koji budu šetali i oni koji budu došli sa namerom, sa nama će se družiti od 17 sati. Tu je ono što je standardno u okviru karavana radosti i prijateljstva, Dunav osiguranje sportskih igara mladih. Tu je trka na 60 metara, mm-hmm. onda igramo omiljenu igru naše dece Lino između dve vatre. Ove godine imamo i ekološku radionicu Zero Waste, budi deo igre, čuvajmo našu planetu. I za kraj imamo štafetnu trku prijatelja detinjstva. Onako, ja sam se malo plašila kako će deca reagovati, pre svega na tu ekološku radionicu, jako im je teško privući pažnju, da onako pažljivo slušaju, da učestvuju. Međutim, sve to lepo ide sa tim ekološkim radionicama. Krenuli smo još u februaru mesecu i ono što je i poenta, ja mislim, nadam se da će se složiti sa mnom, svi mi moramo da brinemo o planeti, da čuvamo planetu, da pričamo deci o tome. Tako je. I to što češće, jer očigledno mm-hmm. je tako sa terena, prenosim informaciju, da oni to čuju i važno im je nekih 15-20 minuta, pa se onda malo zaborave, pa se onda opet opominjemo i tako dalje, i tako dalje. Da. Ceremonija dodele medalja, paljenje baklje prijateljstva počinje u 20 časova. Koliko klincima znači da dobiju te medalje? Ja bih rekla da je to njima vrlo bitno. Ili se možda varam? Ne, upravo razmišljam mm-hmm. o tome što si sada rekla, koliko su oni sretni i koliko im je važno, jer postoje neka takmičenja, recimo, gde dobijaju medalje samo oni koji osvoje prvo mesto, neko od nas medalje dobijaju znači za prvo, drugo i treće mesto. U štafetnoj trci prijatelju detinjstva dobijaju i za četvrto mesto. Znači im i te majice koje dobijaju. Oni su toliko ponosni, onda čuvaju te majice, uramljuju ih. Čuvaju ih i ono što mi onako srećemo po Srbiji dok putujemo jesu deca koja dolaze na takmičenje u našim majicama od prethodnih godina, pre godinu, dve, tri, pa čak i pre pet godina. Skoro smo prolazili, ja mislim da je to put ka Vrnjačkoj banji, jeste da smo onako na košu jednom videli dečaka koji ubacuje loptu u košu. U našoj majici svi smo onako bili preponosni, jer to znači divota. Da radimo pravu stvar, da nas deca pamte i da se deca rado druže s nama. Ne druže se samo deca, druže se i odrasli. Ja moram da se pohvalim, to hoću da uradim sve vreme. Sinoć je bio derbi, Partizan i Zvezda. Uh-huh. I sad ja jesam trenutno u crno-belom, vidim da si ti nekako vidim, mi je drago. Slučajno. ali ono što je najvažnije mm-hmm. u toj priči jeste da su fudbaleri i Partizana i Crvene zvezde sinoć izašli na teren u majicama sportskih igara mladih i to nam je, kako komentarišu neki kolegi, neki prijatelji, i ovoga puta smo pokazali da sportske igre mladih spajaju ono što je nespojivo. Spojili smo, jel te, i crveno-bele i crno-bele. Milino. I imamo tu našu misiju, dobro ide celom timu zajedno, svi radimo kao jedan tim, i Bosna i Hercegovina i Hrvatska i Srbija, a to je taj neki novi region, neka nova deca, neka mm-hmm. nova svest, tolerancija, razumevanje i fair play. Da, igre pružaju deci priliku u periodu od marta do avgusta da potpuno besplatno, da napomenem, učestvuju, dakle, profesionalno u organizovanim takmičenjima u 10 sportova. Pa sad tu su, evo, bolje ti da nabrojiš nego ja. Tako je, zahvaljujući puno naših sponzora, sve za decu besplatno, mm-hmm. bukvalno od tog prvog kvalifikacionog turnira do odlaska na veliku međunarodnu završnicu u Split. Interesovanje dece je ove godine izuzetno za svih 10 sportova. Tu smo negdje zaključili da je zbog ovih godina koje smo imali iza nas, ove dve godine, epidemiološka situacija ih je sprečavala. Mislim da su čak i roditelji tu negde isto bili uplašeni, pa to nije baš onako bilo kako smo mi navikli. Bilo je odlično, ali eto, mi uvek hoćemo više, tako da ove godine zaista moram da se pohvalim i da se zahvalim i deci, roditeljima, učiteljima, nastavnicima na poverenju koje ukazuju
sportskim igrama mladih. Tako da od februara se igramo u Novom Sadu. Smo već imali regionalno finale u odbojci. Uskoro će biti odbojka na pesku, na štrandu, da znate. Održani su regionalni finali u tenisu, stonom tenisu i rukometu. U okviru karavana radosti i prijateljstva imamo atletiku, to je ta trka na 60 metara. Između dve vatre, onda mali futbol, to je zahvaljujući fondaciji UEFA, imamo Coca-Cola kup za dečake i devojčice. E sad kad kažem taj Coca-Cola kup za dečake i devojčice, volela bi da eto tako nekad izađete sa nama na teren i da vidite kako devojčice igraju futbol. Kompanija Coca-Cola je prethodnih godina upravo ulagala u celom svetu, ne samo ovde u regionu, ne samo u okviru sportskih igara mladih, u taj ženski futbol. I zaista odaziv devojčice je bio fenomenalno. Skoro je jedna devojčica u Aleksincu rekla, šta ti dečaci misle, da samo oni znaju da igraju futbol. Eto, videli ste kako mi danas igramo. Zaista, devojčice to shvataju, onako ratoborne su, pune energije, pune elana i drago nam je da uspemo i tome. E sad, ove godine imamo ono što sam pomenula, Coca-Cola ima kampanju Svet bez otpada i mi imamo to ekološku radionicu Zero Waste, budi deo igre, čuvajmo našu planetu. Sad ću nešto da ti kažem i tebi i gledalcima. Slušam. I kolegama u studiju. Kažem, jako je teško privući im pažnju, da slušaju pažljivo, da učestvuju, međutim, postoje tako neke razne cake, pa onda pričamo o pranju zuba. Onda im ja kažem koliko je svet u problemu sa čistom vodom, sa pijaćom vodom, šta nas sve čeka za manje od 10 godina i onda pričamo ko pere zube, pa da li dok trljaju zube oni isključe vodu. Ako isključe vodu, to je prava stvar, jer onda uštede planeti, zemlji pri svakom pranju zuba 7,5 litara vode. I onda se mi tako tu nagrađujemo, imamo neke naše lepe majice, imamo diplome. Nekako sve lepo ide kroz sport, kroz druženje, kroz zabavu. Sve uspevamo, deca su zadovoljna, ako su deca zadovoljna, ništa nije teško. Jasno, jasno. Deci u stvari sve treba samo lepo objasniti, a mi retko kad imamo strpljenja za to. Inače su oni vrlo razumni, ali zahtevaju objašnjenje za sve. Jeste, jeste, zahtevaju objašnjenje i nekad im je stvarno jako teško privući pažnju kad im govoriš o nekim ovako stvarima, jer oni su navikli da informacije dobijaju na mobilnim telefonima, za računarima, da gledaju nekakve drugačije sadržaje. Svaka čast i nastavnicima i profesorima i učiteljima, svi se nekako trudimo oko njih da skrenemo im pažnju na te neke druge stvari, ali dobro, svet je takav, oni to rade, mi smo tu da im pomognemo da budu bolji i eto, ja mislim da Dunav osiguranje sportske igre mladih uspevaju upravo zbog toga što smo mi amaterska manifestacija. Kod nas deca ne moraju da budu znači profesionalni sportisti. Poziv svim mladim novosađanima koji posle budu šetali trgom, ako budu želeli da se takmiče u atletici, ako imaju svoju ekipu između dve vatre, zašto da ne, dođite, dođite da se družite, da se igrate, jer imamo, znači, posle toga i naše regionalno finale, sledi onda državno. I kad smo kod tog državnog finala, ono što je takođe interesantno, jeste sada da pokušavamo svake godine da decu vodimo negde drugde po Srbiji, da vide nešto novo, da upoznaju ovu našu lepu zemlju. Pa, gde ćeš lepše? Em se druže, tako em se takmiče, em upoznaju. Tako je, ove godine će da uživaju u Vrnjačkoj banji i zaista bili smo sad skoro tamo. Vrnjačka banja već vri, već je puno turista, mislim da kod njih ne prestaje sezona. Tako da će Simovci od 4. do 10. jula biti u Vrnjačkoj banji, onda oni najbolje znaju šta nas čeka. Idemo u Split. Pa divota. To je kao jedna onako kvalitetna ekskurzija, mogu tako da kažem, odnosno i više od toga. Tako je, to je mini letovanje. Deca znaju, dosta deci iz Novog Sada, iz okoline, iz Vojvodine je bilo na velikim međunarodnim završnicama i oni znaju da imamo taj deo tamo gde se malo takmičimo, malo se bavimo sportom, ali taj sport i to druženje nastavljamo na plažama i zaista, verujte mi, Split tih dana diše u ritmu sportskih igara mladih. To sam baš htjela da pitam kako je bilo tamo. Tamo je prelepo svake godine. Prošla godina je bila onako posebna jer smo imali proslavu 25 godina postojanja igara. Znači, igre su osnovane u Hrvatskoj pre 26 godina. Gospodin Zdravko Marić ih je osnovao. To je onako bio njegov cilj. I imali smo tu utakmicu fudbalsku gde su s jedne strane bili dečaci iz Srbije, Hrvatske i Bosne, znači u jednom timu, s druge strane smo imali gospodu kao što su Luis Figo, Peđa Mijatović, Zvonimir Boban, sad će kolege da mi pomognu, Rumenige, ja sam na dobrom putu da izgovorim, i gospodin Čeferin, predsednik UEFA, je takođe bio u tom timu, sudija Rossetti, Italijan, jedan od najboljih svetskih sudija, je sudio tu utakmicu. To je bio spektakl.
Imaju i celebrity da se slikaju. Sve smo i fotografisali se. Instagram je i Facebook tih dana bio preplavljen fotografijama koje su stizali iz Splita. Međutim, ono, kažem, što je najvažnije jeste da deca iz tog grada nose prelepe uspomene, bez jedne neprijatnosti, nose nova prijateljstva. Bravo. I malo čas sam kudila te društvene mreže i taj način njihovog života, ali sad moram da kažem i šta je dobra strana. Ima to, da, i oni su i dalje u kontaktu sa tom decom. Naša mlada ambasadorka Mina Kapor mi je nedavno rekla da se i dalje dopisuje sa devojkom iz Hrvatske koja je prošle godine bila protivnik u finalu. Mina će takođe biti učesnica ove godine državnog i kaže: najviše bih voljela da idem u Split da se vidim sa njom. Meni je nekako bilo puno srce. Znači, nije se to nešto drugo nego da se ponovo vidi. Pa to ostanu prijateljstva nekad i za ceo život. Jest. Divota. Upravo to, kao što kažemo u našoj štafetnoj trci, prijatelju detinjstva. Znaš šta smo zaboravili? Da. Ja toliko brzo pričam, ti me molim te prekini ako nešto zaboravim. To je taj 3. jun. Evo, ja pozivam sve novosađane, dragi prijatelji iz ovog kraja, iz Vojvodine, ako budete prolazili kroz Arilje 3. juna, krenete možda ka Zlatiboru, čekamo vas na Trgu Partizana. To je sad za koji dan? Pa da. To je tačno za 7 dana. Za 7 dana. Znači, sljedećeg petka, jesam li dobro izračunala, jeste Arilje, svečano otvaranje. Znači, imat ćemo i tamo zaista jedan sjajan prenos. Na televizijski prenos će biti kompletnog programa. Deca Arilja, neki dragi gosti će biti na bini. Recimo, svoj šou će imati i Danijela Veselinović, to je naša princeza trube, koja je inače iz Arilja. I ono što mi je bilo interesantno, rekli mi da nikada nije sad u poslednje vreme, tako kao sad već ostvarena devojka trube, nastupila u svom rodnom gradu. Posle svega toga koncert Željka Samardžića i ja mislim i nadam se da će kao i prošle godine u Sokobanji i pre toga u Priboju i pre toga u Sremskoj Mitrovici i Novom Sadu biti zaista prelepo. Divota. 100 puta sam rekla divota i rekla bi još 100. Pa vidjet ćete šta je divota u krajnjem slučaju kad dođete večeras. Znači, čekamo vas od 17 sati, već sve počinje. Od 20 sati je ceremonija dodele medalje. Vidjet ćemo sve te naše male šampione od danas na bini. Zajedno ćemo da upalimo taj plamen prijateljstva i nekako mi je jako interesantno kad vidim koliko njima znači da nose tu baklju prijateljstva. Kako ne bi. A na koji način deca mogu da se prijavi? Se prijavljaju školi ili deca pojedinačno ili timovi ili kako to funkcioniše? U gradovima gde smo mi već tradicionalno, znači mi imamo naše koordinatore u tim gradovima, u krajnjem slučaju, i ako se ne prijavljaju koordinatorima, mogu to na našem sajtu igremladih.rs. Postoji znači taj način da se oni online prijave 10 minuta pre početka takmičenja. Evo sad, ako ima vremena, imali smo interesantnu situaciju na Zlatiboru, gde je bila škola iz Krupnja, deca su bila na rekreativnoj nastavi i bukvalno 20 minuta pre početka takmičenja jedna učiteljica je prišla i pitala da li deca iz Krupnja mogu da učestvuju. Naravno da mogu i verovali ili ne. Pobedili su u igri između dve vatre u jednoj kategoriji i njih 4 čak u atletici, tako da sasvim nenadano sigurna sam da će njima ova rekreativna nastava ostati u onako baš lepom pamćenju, a ta deca idu na regionalno takmičenje u Novi Pazar. Eto im još jedno putovanje ove godine. Jasno. Vi pretpostavljam da imate podršku i lokalnih vlasti. Koliko je to značajno? Ja pre svega sada moram da se zahvalim zaista na podršci, na sjajnoj saradnji gospodinu Vučeviću i celom njegovom timu. Znači, grad Novi Sad, ovo sve što radimo danas, radimo onako zajedno, udruženo. Imali su razumevanja ne samo ove godine, nego svi prethodni ove godine smo želeli da novosađanima onako zajedno pružimo taj poseban spektakl i taj koncert grupe Crvena jabuka. Sve će se videti kako smo radili i koliko smo radili večeras. Saradnja sa lokalnim samoupravama je jako važna. Negde mi svi imamo taj zajednički cilj da deci ostvarimo što bolje uslove za život. Gradovi i lokalne samouprave se trude da im naprave što bolje terene, znači da ta sportska infrastruktura bude onakva kakvu ti naši mali šampioni zaslužuju. Mislim da kad je u pitanju Novi Sad, tu nema priče. Ja često dolazim u ovaj grad i iz nekih drugih razloga. Nekako idemo na Dunav, idemo kod kajakaša i znam da je Novi Sad grad sporta i da imate šampione. Eto, mi se trudimo da stvaramo nove šampione zahvaljujući Dunav osiguranje sportskim igrama mladih kojima ćete se vi u Novom Sadu ponositi. Kažem još jednom, saradnja s lokalnim samoupravama je jako značajna. U krajnjem slučaju, kada pogledate
ceo karavan, znači kompletne igre u sve tri zemlje, igre su prepoznale vlade, znači mi imamo podršku od vlade Republike Srbije, predsednik Srbije Aleksandar Vučić, još dok je bio premijer, čini mi se je podržao igre i onako mislim da ta saradnja koju mi imamo kao tri zemlje utiče u nekom, i u nekom drugom smislu na saradnju i između tih nekih velikih i važnih ljudi. Naravno, naravno. Dakle, 26 godina postoje sportske igre mladih, a ova deveta sezona u Srbiji dogodine znači jubilej. Tako je. Se sprema nešto posebno? Spremamo se. I mislim da deca iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, jer smo 10 godina igara u Bosni proslavili u Sarajevu. I sad oni svi kao, kad se vidimo na tim velikim međunarodnim završnicama, kad ćemo u Beograd? Kad ćemo u Beograd? Tako da biće dosta toga važnog, interesantnog sledeće godine. Već sada se spremaju neke važne stvari, ali o tom potom, čekajte prvo da završimo uspešno ovu sezonu. I ja sam sigurna da hoćemo, jer deca su sjajno raspoložena. Mi smo nekako uigrani svi zajedno i to sve sjajno teče. Kao što sam sigurna da će večeras ovako. Ja sad imam tremu, pričam sa tobom, već razmišljam šta će da se dešava na terenu. Da, da. 2 miliona učesnika je bilo do sada. Tako je, znači... To je impozantan broj. 2 miliona dečaka i devojčica je prošlo kroz sportske igre mladih u regionu i eto, ta brojka nas je svrstala u najmasovniju amatersku sportsku manifestaciju u Evropi. Priznati smo od Međunarodnog olimpijskog komiteta, UEFA stoji od nas. Veliki šampioni kao što su, malo čas sam pobrala, one koji su bili, znači ovdje na ovoj utakmici, Nemanja Matić, ambasador sportskih igara mladih, Luka Modrić. Prošle godine smo u Splitu imali poruku našeg selektora Dragana Stojkovića, Pixija, videli ste podršku od fudbalera Crvene zvezde i Partizana, da. Veliki šampioni su i naši odbojkaši i rukometaši, zaista mislim da ne postoji sportska disciplina, čak i ona koju mi nemamo u igrama, da ljudi nisu čuli, da sportisti nisu čuli za sportske igre i da nisu uvek spremni onako da budu uz nas i uz decu. Prošle godine smo u Beogradu imali velike šampione, kako je bio Žarko Paspalj, zatim bio je sa nama Boško Đurovski. Znači, deci, iako mi nekad mislimo da deca ne znaju ko su ti stari šampioni, međutim, znaju veoma dobro. I ono što je recimo posebno lepo, evo sad pričamo o velikim šampionima, deca velikih šampiona su učesnici igara. Mali Boškan nam je u odbojci, ja mislim da, na državnom finalu. Normalno. Zatim, sin jednog košarkaša, ja sad ne mogu u ovom trenutku, stao mi je... Nije ni važno, znači, bitno da ih ima. To je bitno da i ti veliki šampioni prepoznaju značaj sportskih igara mladih i svoju decu rado puštaju da budu učesnici naših igara, a mi opet stvaramo neke nove šampione kao što su Mala Hena iz Novog Pazara, koja je u reprezentaciji Srbije u odbojci, zatim Dunja, s kojom smo se videli juče u Sremskoj Mitrovici. To su tako neka deca na koje smo mi jako ponosni. Da. A ono što mene zanima je koliko škola iz Novog Sada učestvuje u igrama? Ja u ovom trenutku ne znam tu brojku, stvarno, niti koliko dece. Otprilike, čisto da bi imali... Ali stvarno ne znam. Ne, otprilike. Evo, recimo, mogu da ti kažem ono što se dešavalo u prethodnim gradovima. Vole oni to da broje. Znaš kako, meni je samo bitno, recimo, kada mi dođemo na trg, da to budu puno dece. I sad je to nešto da brojem u glavu? Ne. Ali vole tako ljudi da broje, tako da je ove godine, recimo, Priboj oborio rekord. Oni su imali preko 1000 učesnika. Preko 1000 učesnika je bilo i u Bajnoj Bašti, u Prijepolju, Novi Pazar isto. Znate kako kažu za Novi Pazar? Kad su pitali jednog deku koliko Novi Pazar ima stanovnika, on je rekao, ne znam koliko ima stanovnika, ali znam da ima 1000000 dece. Da, e, tako je bilo i na sportskim igrama, bilo je 1000000 dece. I zaista je to uživanje. Što više dece, to je lepše, to je veselije, to je ona prava slika, to je krajnja slika koju svi želimo da pošaljemo, to su naša zdrava i vesela deca. Je li ima neko ograničenje kada su u pitanju prijave? A mislite, brojčano kada je u pitanju godišta ili ne, koliko je ekipa? Ne, osnovne su škole, ali to za ekipe ne, i ostalne. Ne. Pitam, ne, zato što moja čerka, zato sam i pitala koje škole, odnosno koliko ih je škola, pitala, mama, kad će moja škola da učestvuje i zašto ne učestvuje? Pa evo, ja ovim putem pozivam onda sve osnovne škole, naravno, na ovako sjajnu stvar da se prijave. Imate koordinatore, kako si rekla, je li tako? Tako, imamo koordinatore. U krajnjem slučaju, to je naš sajt igremladih.rs. I evo, ako hoće da se prijavi, ja se gledam gde smo u blizini.
E sad, vi u Vojvodini možda bolje znate koliko je to blizu. Znači, stižemo u Kikindu u ponedeljak, bićemo u Bačkoj Palanci, Kuli, Šidu. Razmišljam da li nam je ostalo još nešto u Vojvodini, hajde da ne pogrešimo, ali eto, to nam je sigurno ostalo kada su u pitanju gradovi u Vojvodini, pa ako neko želi, neko dođe, čekamo vas. Divota, sve ste čuli. Dođite večeras, bit će spektakularno na trgu. Svakako. Žera sjajno peva, samo da ti kažem. Da, vidiš što ne persiram. Već mi je toliko prijatelj kod vas da sam se skroz opustila. Imali smo koncert u Priboju. Zaista, to je bio onaj dan kada je bilo nevreme, kada smo svi onako bili, jao šta ćemo, kako ćemo, međutim kada je trebalo program da krene, kiša je stala, sve je bilo fenomenalno, deca su bila odlična i Žera je otpevao Crvena jabuka, sjajno zvučalo. Bravo, bravo. Da li ima nešto što smo propustili da kažemo, da najdemo? Ja sada gledam, znači rekli smo večeras, najavili smo 3. jun, državno prvenstvo. Najbolje idu u Split sredinom avgusta da se druže sa decom regiona. Da, ono što je jako važno... Vrnjačka banja, jesmo rekli. Vrnjačka banja, rekli smo Vrnjačka banja državno. Kompanija Dunav osiguranje, koja je generalni sponsor sportskih igara mladih, će ove godine dodeliti 3 stipendije od po 1000 evra. I neće se gledati samo taj neki sportski rezultat. Hoće, naravno. Mi želimo da nam se deca bave sportom i da budu što uspešnija. Međutim, tražit ćemo taj fair play, tu toleranciju, taj najlepši sportski potez, možda i van terena, pružanje ruku onome... Drugarski fair play. Imali smo situaciju, ja sad ne mogu da se setim koji je grad bio u pitanju, da je neki dečak došao i kaže meni, znate šta sam danas uradio? Ja kažem, šta si mi uradio? Pa ovaj dečak što je trčao sa mnom je mnogo slabiji bio od mene. Ja sam ga pustio da pobedi. Bio je, kaže, mnogo manji i sporiji. Ja sam se oduševila. Pa kako ne? Ima tako dečice. To svakako treba nagraditi i podržati. Ili recimo deca koja sa mnom čiste terene i sa mojim timom, znači bacaju se bočice, baca se svašta. Moram da kažem, mnogo manje u manjim sredinama. Nekako su mi čini mi se deca onako... Ne, već se ljutite, pitomija. I onda mi napravimo našu ekipu, mi krenemo, skupljamo te flašice. U Surdulici smo imali njih dvoje. Petar je dečak, ne usetim devojčica kako se zove, nije bilo problema. Njih dvoje nisu dozvoljavali bukvalno papirić jedan da bude na terenu. Samo inicijativno? Sami, znači. Onda smo u Krušnicu imali deku koji je doveo svoje dve unučice, ja mislim da su imale 2 godine, i kaže, sad ću da ih naučim šta moraju da radi, da ne sme da se baca. I onda tako mi krenemo priču o reciklaži i završimo naravno tome kako je najbitnije da se bavimo decom, kao što se recimo i mi bavimo u ovom trenutku i možda i roditeljima šaljemo neku lepu poruku. Jeste, ja vam želim stvarno puno uspeha i ne sumnjam da će biti i još više i da istrajete u tome što radite svaka čast na ovako divnoj misiji, mogu slobodno da kažem. Jer zaista tako i jeste. Da se zahvalim na odvojenom vremenu, pošto je program u toku, ti si istrčala, došla, ali stvarno prelepa priča i svaka čast još jedna. Hvala pre svega televiziji Dunav na podršci. Prošle godine ste takođe bili uz nas, pratili ste sve, baš sam se malo čestila. S najvećim zadovoljstvom i svaki put ćemo. Evo, znači, gledalci će već u ponedeljak moći da vide kako je to izgledalo na trgu. Vam hvala na izdvojenom vremenu. A ćerka neka dođe slobodno, neka se javi. Hoće, svakako da hoće. Hvala, Daliborka, još jednom.